Pa ti, zato ne javiš na telefon, nisi po na telefon. Lepo vam ovaj gradski park ovdje. Je. Dobro je sad. Pa lepo, vodica, sveće. Milini. Žalostne vrbe, romantično. Da li izlazite ovdje nekada? Pa izlazim, dok je slava sad, vikendu nekada. Više puta tu budemo, baš sednemo tu tako kad dođemo u grad. Rekla si da te ne izvodi baš često u grad. Zbog sve? Pa po danu već uveče izađu, nekad ga zovem da ide sa mnom u grad, neće. Zbog čega, sad ti na veliko rad. Pa ima puno posla i u nedeljom kad ga zovem ja, baš nađeš nedelju, umoram sam i onda neće nikako da ide. Ja sam začno si umoran, znamo da je čitavo imanje na tvojim plećima, da ti vodiš računa o svom gazdinstvu, da tata nije zainteresovan za to, tako da čovjek gazda, domaćin, nema vremena. A kad odvojiš vreme za njom? Pa neka tata je neki, kad kiša se padne, kad je sve jedan se neki baš ne radi. Kada ne možeš da radiš u njivi, onda imaš slobodno vreme. Ne, on ima slobodno. A ti nekada izveo na večeru? Je. Kad je to bilo posljednji put? Pa možda ima dva meseca. Mesec dana, da. A ti bi voljela da se on češće izvodi? Voljela bi? Da. Hoćemo da organizujemo nešto za večeras, da vas dvoje imate jednu romantičnu večeru pre nego što kažete se zvonosno, da? Pa može. Može. A? Može. Pa ti je prisutila mi nekad neko svađu nekovo? Ne. Ništa. Što se ti zaniš njom kad si rekao da se ne prilači, da ne osjećaš ništa prema njoj? To je bilo prema što sam tri godine, četiri, kad kažem to tako bilo. A to je bilo prošle godine. On kaže meni prošle godine, kao, Bože, što mi je rekao, da, kaže on kao, pa znaš, nama ne ide, tako mi je napravio cirkus i kod sestre u svatovima, isto prošle godine u sedmom mjesecu. Pa nije onako, i sve je ko preko noge, što bi rekli u svatove, znači, ne ono ide mi se da ti udovoljim, nego ajde idem eto bez veze, ono meni sve ispalo glupo, shvataju na svi se smijali, ja plaćam, ne znam gdje da pogledam, ono krenu vam glavu od mene. Ja rekao, Bože, bolje da idem kući već što sam tu i onda posle nedelju dana je došlo, ja sam rekao šta je sad, sad nam ide. I onda je, ja sam išla u grad, u sid i onda on kao aj najste da me poveze i ja sam rekao neću da idem sa njim, išao mi njegov ujak. I on kaže kao, ajde, i ja sam rekao, ma ne pada mi na pamet. I on dođe, izađe napolje, ono kiša padala i otvori mi vrati kao, uđi unutra, rekao, ma neću, ne dolazi u obzir. I kad god sam rekao njegove mami isto tako da mi istuku, ona kaže, ostavi ga kao. Sada kad ja nisam jednom baš ono rekla, ja se stvarno više nisam mogla da trpim, sad ću izaći, sad neću. Jel to kad dođe radnim danima, a vikendom ne dođe i to mi bez veze kao ajde ono budemo zajedno. A ti pričali nekada sa Snežom o tome? Pa je to Snežom sam ti kada nisam tako isto ovako rekao. Šta si mi rekao? Pa da nije lepo da se tako vam ponaša i ja da nisam tako to naučila, jel? I dobro, ti kažeš njegove mani da to... Da, i ona kaže kao... Ostavi ga ovo ono kako može biti takvi bezobrazan ovamo onamo i onda ja kad sam to rekla da ja više neću da idem sa njim, ja sam tu u pekari radila, a posle mama moja radim u pekari tako nekad nešto kad treba i kaže meni ta gazdarica kao nazovi njegovu mamu i reci joj da te ne zanima i reci da je kako se zove, da on tebe udario i da ne sviše da ideš sa njim i da šta god će desi, da ti nisi ni za šta kriva, pošto je meni pretio, ubit će se, ne ide par dana. Pa ga nisi pustila da ne ide i da se ubije? Pustila sam ga i ona je mene zvala na mobilne, ali ja sam nisam htjela javiti, zato što sam mislila da me zove on. Ja sam se javila i ona kaže kao, pa rekla sam ako ne možete zajedno, vi prekinite, ali međutim, ona je voli njega više nego on nju, a onda kad je ona to rekao da više neće da se bi ga prekinu, onda on opet poludio za njom. I tako da su se pomirili. Koliko puta kad mi istuku, on kaže, ja mate, ja kad odim kući, meni bude žao što sam te istuka, pa ti žališ kad odeš kući, a kad me tučeš, onda ne žališ. Šta će se dogoditi kada tato bude sa saznam, kad bude gledao emisiju, da
i njen se tukao s nežem. Da li će prećutati i reći da je u poslu i to će onako teći pored njega ili će ipak odreagovati nekako? Šta vi mislite? Pa mislim da ćemo razgovarati. Jesi ti da vreme? Neće biti kasno u nedelju kada se venčaju? Srećan rad, ljudi! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Sretan rad, gazda! Jeli nam je mama? Evo je. Gde ste da vas vidim? Evo, mama. Dobar dan, ja sam Irena. Srećan rad! I u ovom sve to nabrali, koliko trebalo vremena? Pa, celo jutro. Čitavo jutro. Pomalo, da. Nisu svi svadba sutra, treba da se radi. Pa, tako. Radit se mora, bez rada nema ni života. Je teško? Pa, tako kad? Nije vi sad u vanu. Pustite se da pričamo. I kako izgleda ta, taj proces verbe? Šta radite vi ujutro? Pa, radite zajedno, tako ne? Da, zajedno, krećemo od 6 sati. Vi radite kod nekih drugih ljudi, jel tako? Dobro. Kako kad, zašto? I tako. Krećemo od 6 sati. U 6 sati smo nekad čak ovdje već na njihama, znači kad više nismo. Radite samo u tom procesu same verbe ili radite dalje ono, ne znam, neka prerada, sušenje, kvašenje? Ne. Samo to? Samo ovo, znači sadnja, kopanje i granje. Da nosite rukavice, to znači da je duvan ipak stres? Stres. Yes. Šta može da se desi? Stres malo je bio na duvan, tremor, mučnjenje i tako. Inače on iritira se u toku dana kako si Se desilo nekad da se smučio od duvana, mislim da imaš mučljinost, alergije? Stresila sam se jednom. Stresila sam da se stigneš tako mjesto da se potisne. Pa koliko dugo smeš da budeš u njivi sa duvana? Pa ne, sati mi ovako budemo dnevno, zavisi koliko brzo beremo, koliko se trudimo, složimo s nekim pa. Znači imate tim koji radi? Imamo tim koji radi i dogovorimo se danas idemo. Hoće ti joj da dozvoljavaš da i dalje ide u namisu ili će imati potrebu ili ne, pošto si ti velika gazda, veliki gazda u selu? Pa neće imati potrebu, bi biti koja posla, kad kažem, raditi se, kad kažem, kuruzi, repa, počinje, tek se zove da se radi. I neće morati, kad kažem, da ide, to sad je tako išla i nije morala i otke, neće, ja i neki ide, kažem, još deset zove neki dinar ima i tako. Dobro, ajde da upoznamo ekipu koja radi zajedno sa vama, jel može? Može. Ajde da vidimo kako to radi.